Pozdrav, sirotinjo. Čuj mene, građani Srbije. Htjedoh reći, sirotinjo. Dugo se nismo videli, a teško mi pada što moram danas pred vas da izađem sa ovakvom objavom. Ali to je moj posao, taj posao je težak i to breme sam ja prihvatio, znajući kakav je i kad sam se izborio za njega. Znaš ti bre, koliko sam ja lagao, ucenjivao, koliko sam noževa u leđa zabio, preko koliko leševa sam pregazio da bi došao tu gde sam. Pa ni ne čuo da nemam dana drugog radnog staža. Ovo je bre posao koji zahteva 12 sati dnevno da se baviš njim. A ti to ne bi znao, tako je, ti si stoka bez radnih navika, ali tako? Gde sam ostao? A da, važno objavo. Sirotinjo moja mila, primetio sam da si nezadovoljan. Evo, već je 2017. a još ti nije bolje. Znam, pričali smo da će biti bolje još 2014. pa 2016. ali... Sirotinjo, zajebala sam se, nekima jeste bolje. Evo ja znam ljude u mom okruženju kojima je mnogo bolje, pre svega finansijski. A to su sve naši sugrađani, jel tako? Tako da nekima jeste bolje. Ali dobro, realno, znam da si nezadovoljan, znam da ti nije dobro. I zato sam kao dobri vođa pripremio nešto za tebe da ti pomognem. Jedan... Ako se pitaš, otkud sada rat? Moja sirotinja, pa uvek imam razloga, to jest povoda za rat. Evo, mi imamo čitav spisak. Mi bre radimo 20 sati dnevno na tome da nađemo tebi razloga za rat. Mislim, ne radim ja sam. Tu radi čitav međunarodni tim eksperata iz prijateljskih raznih zemalja i država gde se zna red. Mislim, to su sve moji prijatelji, osim kada su mi neprijatelji po potrebi, jer svaki prijatelj zna vrednost dobrog neprijatelja, jer ne može se napisati neprijatelj bez prijatelja. Je li tako? A ako se pitaš kako to rat pomaže, sirotinjo, pozivam što pomaže meni. Tako što ti zaboraviš zbog rata na to kolika si sirotinja, pomaže i tebi. Tako što ti zaboraviš zbog rata na to kolika si sirotinja, zaboraviš na to da izlaziš na zadnja vrata kada uđe kontrola u bus, da nosiš kinesku jaknu koja je sašila neka kineskinja u Guangdongu za platu malo veću od tvoje, da ti kupuješ deci džigericu od Matijevića jer su tvoju izela odavno, a ono što je ostalo odbili sudski izvršiti. E zato sada lepo jedan rat i šta bilo je juče, zaboravi na to, zaboravi na to, igraj prljavo. Se ići sam raz. Ja ću naravno biti tu, uz tebe. Ima da te bodrim sa televizije, iz novina, iz Informera, iz mog neprobojnog bunkera u Monaku. Ali radit ću 28 sati dnevno na tome da se ti osjećaš dobro dok zorom sediš u kamionu koji ide na front i udišeš taj miris mazuta i sračke. Više na pobedu. Meni da. Jer vidiš, u ratu neki ubijaju, neki ginu, a pobednici su samo oni koji se ubiju od keša. A što misliš od kojih si ti? Evo, pomoći ću ti, jer čitao sam tvoje YouTube komentare. Ti ćeš da gineš, sirotinjo. Jer u ratu uvek prvo gine sirotinjo. Ako mi ne veruješ,